Gitar Art Festival u Beogradu slavi 20 godina postojanja, a u Herceg Novom Gitar Art Summer Fest 15 godina. Zahvaljujući dugogodišnjoj saradnji Centra za kulturu Gradac sa organizatorima ovog festivala, na Kopaoniku će Gitar Art Winter Fest biti organizovan po prvi put. Kopaonik jeste neka specifična priča za sebe i zato sam ja dao jedan predlog koji je u stvari koncipiran da nekako pokrije celu zimsku sezonu koja jeste velika normalno od decembra pa maltene do kraja marta. Ali konkretno za ovaj prvi mi ćemo raditi tri koncerta, svakog meseca po jedan. Prvi koncert će biti 4. januara. I svaki sledeći u stvari planiran i koncipiran po nekim gostima koji su po ciljnoj grupi gostiju koji su tada na Kopaoniku. Prvi taj koncert koji će biti znači 4. januara, tu će biti ansambl Odžila koji će predstaviti, kako mi kažemo, rusko-ciganske žice veze sa Gitar Art festivalom. Je i namenjena bukvalno ciljnoj grupi gostiju koja je tu došla da proslavi Novu godinu, na neki način najkomercijalnija ciljna grupa ovih gostiju, ne samo iz Srbije, već i dosta iz inostranstva. Drugi koncert je namenjen deci i roditeljima. Tako da ćemo 5. februara, kad je onako počeo već zimski raspust, imati Disney veče sa sjajnim kvartetom Nemanje Nikolića i Bojanom Ivanovskim, poznatim gitaristom. Znači, to je program koji je koncipiran posebno za, ne samo za roditelje, mame i tate, već i apsolutno i za decu. Poslednji koncert u okviru Gitar Art Winter Festa na Kopaoniku je 1. marta i bit će prilagođen gostima na biznis forumu, koji su treća ciljna grupa za organizatore. Znamo svi koje i gužve i ko se sve okuplja od 1. do 3. marta na biznis forumu i mi smo ovako počašćeni što ćemo imati tu priliku bukvalno na svečanom otvaranju 1. u nedelju uveče marta da predstavimo 40 Fingers zajedno s Italijanskim institutom za kulturu iz Beograda. To je jedan kvartet gitara od akustike do klasike koji sviraju od Vivaldija pa do AC/DC-a. Ja to obično volim da kažem, nisu baš kao tu čelos, mnogo mirnija, onako romantičnija italijanska varijanta, ali zaista imaju sjajan program svojih aranžmana i svojih kompozicija, a i ovih čuvenih numera, kažemo, od Vivaldija pa do Queena, AC/DC-a i takođe Disney melodije i svega. Oni će isto nastupiti na Gitar Art festivalu u Kompakt dvorani, ali premijerno dolaze prvi put u Srbiju upravo 1. marta. Sva tri koncerta biće održana u Grand hotelu koji je partner u organizaciji festivala. Glavni normalno pokrovitelj svega je opština Raška i ja se zaista zahvaljam na poverenju koje nam opština daje da eto prvi put napravimo nešto, jednu novu priču. Normalno, mi smo tu se potrudili i Italijanski institut će takođe pomoći, Grand Hotel će takođe pomoći što se tiče smeštaja, iskrene za sve učesnike, tako da sa te strane smo, eto, skupili više energija, dobrih, onako, pozitivnih razmišljenja i uspeli da napravimo ovaj program koji je, ja mislim, za prvi put zaista sjajan. Rekli ste mi gde će se koncerti održavati, a što se tiče ulaza ili ulaznica? Ulaz će biti slobodan, da, ulaz će biti slobodan, to treba napomenuti, tako da će biti otvoren. Koncerti će uglavnom biti ili u holu ili u nekim drugim većim salama, sve zavisi od trenutnog, onako najboljeg ciljnog mesta i za publiku i za goste i za produkciju. Tako da, kažem, prilagođavamo se normalno baš upravo gostima koji su tada najviše, u najvećem broju, ne samo u Grand Hotelu, već svuda na Kopaoniku, i onda ćemo imati, kažem, baš posebnu scenografiju, posebnu priču i, što je, kažem, najbitnije, ulaz će biti slobodan. Za ovaj prvi koncert 4. januara znali se i satnica? Pa, svi koncerti će biti od 20 časova, mogu biti, ne znam, pomereni za pola sata napred ili nazad, ali sve su to večernji koncerti.
šestovečernji koncert, i tako da svako ko je u prolazu ili je već tamo, je uvijek dobro došao. Ono što također treba napomenuti jeste da produkcija cele ove priče prvo Gitarat Winterfesta jeste Gitarat Festival iz Beograda i Kulturni centar Gradac ovde iz Raške. Kao što sam i napomenuo iz neke naše pređašnje uspešne saradnje, eto, prirodno, spontano došla ova ideja i zaista smo srećni što konkretno, eto, stvaramo jedan novi brend ovde zajedno.